bismo se mogli pozdraviti samo preko telefona. A ako želiš razgovarati s njim, Ne, mogu pričati. Ne, dečki, nije potrebno. Jesi li našla odgovor? Da, našla ga je. Da, Tomas, jesam, ali ne one koji ti misliš. Počet ću živjeti kao i vi. Imala sam sreće da sam vas upoznala i oboje ste dečki kakve djevojka može samo sanjati. Ali ništa nije definitivno. I ono što se mora dogoditi, dogodit će se. Ali ne govoriš to samo zato što odlaziš. Ili zato da ne povridiš Leona? Ne, Tomas, volim te jako. I tebe također, Le. Na drugi način, ali volim vas oboje. I mislim da smo radi i da gledamo stvari kao da su kraj svijeta, ali nije tako. Imamo cijeli život pred sobom. Zar ne? I tako ga trebamo gledati. Da rastemo i da živimo. Nedostaćeš mi. Bićeš sretna, znam to. Čuvaj se. Jako ćete mi nedostajati, volim vas. Hvala vam na svemu.